Vaša čerka nam je poslala mail i zamolila da dođemo ovde, u stvari predložila, jer se radi o dvorištu koje je u centru grada, pravo je ruglo i vi imate dosta primedbi na sve ovo što se ovde događa. Da. Pa ću vas zamoliti, vi ste radili nekad u Progresu, tako da ste, da tako kažem, u ovoj materiji. Šta je sve, šta prigovarate, šta sve, vidi se šta nije u redu, ali ima tu još nekih detalja koje mi ne Da, znamo. evo, slika pokazuje kako nam je dvorište. Svojevremeno je sve bespravno rađeno i bez nekakvih konačnih dozvola. U stvari, evo i ove garaže su rađene sa privremenim dozvolama, koje su sad, koliko sam saznala, uknjižene. Dvorište nikako da se sredi, evo to je bruka i sramota, od 81. smo se uselili, sve gore i gore, mislim, i tu je voda, tu ne može da se prođe kad pada kiša i sneg, ulaz je nemoguć, to su fekalije, maltene javni WC, prilaz je nikakav, ispod moje konačno terase se parkira sve i svašta. Tako da A ovi automobili ovi čiji automobili retko koje od naših stanara. su? A ovde na ulazu, pogledajte šta je ovo. Pa, Je to vaše dvorište? da, do tamo, evo ova kola su ovo kola našeg stanara, ostalo nisu, vidite i Ovaj registracije. kombi? Nije. Beogradski. Da, Sigurno beogradski. nije vaš. Da, A ovo dolazi. je vaš izlaz, vaš To je prolaz. naš izlaz. Evo tu treba moja unukica da prođe kad ide u školu. Čašto više i rizično. Mada Da. je i grozno i rizično. A ja, obzirom da sam bivši radnik Progresa, Progresov penzioner, znam kako je građena ova zgrada, znam da je ovo naše dvorište iz naših sredstava je ovo isplaćeno sve. Raseljavanje je radio Progres, a nama su sredstva bila oročena kod banke i mi smo platili raseljavanje. Ovo dvorište je naše. Međutim, sticajem okolnosti, nedavno sam saznala da je ovo opštinsko zemljište, čak da je i zemljište na kojoj je sagrađena zgrada opštinsko. To mi uopšte nije jasno, po meni Pa, a vi rekao sad ste plaćali. da, ali sad je uknjiženo, to je po meni. Kad ste kupovali stanove, platili ste i ovo. Da, to je ušlo I... u cenu stana, čak i sklonište ispod moje zgrade, non stop se nešto radi i to je ušlo u cenu stana. Pa, šta, ko koristi sklonište? Pa to je sad u ingerenciji javnih preduzeća za skloništa, oni Dobro, održavaju. dobro, da. Ali mislim, i tu je mnogo što urađeno, nezakonito, ali uglavnom sve je nezakonito. Po meni, bukvalno, to je krađa. Kako je moglo Šta je da... nezakonito? Garaže su nezakonite. Pa, one su sagrađene sa privremenim dozvolama, Dobro. a sada su neke uknjižene. Ne Dobro. sve, ali su A neke. ove tamo pravo čije su? Ovo je valjda inspekcija garaže ima. Ovo Da. je dograđeno kasnije, pa i razumem da su rađene metalne Da, garaže. da. Onda sa privremenim dozvolama Da. takve garaže treba da se rade, međutim Ovo je od ovo je tvrdog materijala. od tvrdog materijala, ali to je odavno bilo. Dobro, a ovo dvorište, Ovo dvorište, to je ova voda, naš. Ova voda to je tako stalno. to je tako stalno, a kad pada kiša ili sneg, to je užas. Tu ne može da se prođe. Smrad. Smrad, zaraza, nepodnošljiva Dobar situacija. dan. A vi ste razgovarali, koliko znam, bili ste... Pa mi smo x puta pisali zahteve, obraćali se i opštini i fondu. Nedavno smo bili u fondu i oni su malte ne začuđeni zašto je sad ovo opštinsko, kad imamo dokumentaciju da smo mi to platili, čak posedujemo neku dokumentaciju. Bila je upravnik zgrade naša, koja je sad odnedavno upravnica i ona je upoznata sa tim. Dobro, katastar ste bili tamo. Bili smo, kaže, to je opštinsko. To je opštinsko. Pa su pogledali. Da, gledali su, to je sad opštinsko, međutim, dostavili su, mislim da je upravnica dostavila zahtev da se preispita Jel vi kako je to. imate te papire kad ste kupovali zgradu da ste vi vlasnici ovog? Da smo platili, da je u cenu stana ušlo uređenje dvorišta. Koliko vama pripada od ovog dvorišta? Pa, mi smo bili... Ovde svi stanovi Da, četvorospratnica i mi.
Ovamo ima, bili su 8, sad su 12 stana sa nadgradnjom. Koliko kvadrata po stanu prema tome? Pa dobro, to nismo. Ne, ali hoću da kažem da je ovo, s obzirom na broj stanova i broj nekih pretpostavljenih kvadrata, da je ovo vaš, na to sam mislio. Da, naše, naše. To je naše.